10 lipa sam fulo cijenu, tako da molim lijepo, ali sam dalje skupio jer sam ja dva pogodio. E, a ovaj ovdje... To je još gore. Baš je loš, baš je. Ajmo ovaj. Ovog malo. Ovaj. Ovaj. I čao ljudi, Secret ovdje, danas sa mnom Markec i Bruno, imamo hrpe bureka, cilj nam je pogoditi koji je najskuplji, najjeftiniji i srednji. Stavite veliki like, izašla je prva epizoda serije vani, tako da to isto možete pogledati, imate u deskripciji link. Preplati se na Jumbus jer kad Jumbus dođe do milijun preplatnika idemo na mjesec. Da, možda. Ako ste se preplatili, napišite u komentare jesam i napišite nam koji vam je najdrži lik i u dali. Seriji. Ok, krenut ćemo, imamo tri, koji ćemo pogledati? Ajmo ovog malo. Ovaj. Ajmo malo. Ja bih po izgledu rekao da ovaj najjeftiniji. Ja isto. Ovaj tu srednji. To ne znam. Ja bih rekao da je ovaj srednji, a ovaj najskuplji. Ja bih rekao ko Secret. Ovo je srednji i ovaj najskuplji. Ovo je najskuplji. Evo idemo. Ajmo dalje. Ajmo jest. Ajmo, prvo 3-4 sad. I Brucu je to pobedao. Da. Ja bih rekao posebna kobasa. E, on je najdraži. Ovo je meksička. Meksička. Ovo je dobro. A to je meksička. Burek od meksičke pizze. Ne, nismo došli tu jest, nego komentirati. Na njoj je što ćemo pozdrav. 8 od 10. Ja ću do 10. Ne, 10, lažem. 10. Ja dalje mislim da je najjeftiniji. Ne možemo malo probati druge. Pa daj prvo reći, misliš da je najjeftiniji i dalje. Ja mislim da. Da, isto. Ok, svi se slažemo, taj najjeftiniji. Da. Ok. Ajmo prati ovaj koji ti ja mislim da je sretniji. Ok, taj. Ovaj mi zgleda kod klasični burek od sira. Da. Sirnica. Sirnica, to nije burek od sira. A ovo je. Je. Da li vi ovo zovete burek od sira ili sirnica? Napišite dolje u komentare. Ovo jako nije fin. Jako je odvratno. Mislim odvratno, ne smijemo govoriti sa hranom da je odvratno, ali nije ukusno. 3. 2 od 10. 4. 1. Koji je tako čudan. Ja znam, znači ovo je domaći burek, znači on se vidi da je netko radio s ljubavlju i da je fino i da je dobro. Točka 3. A to treba tak bit. Bosanski masno, da ti prsti poslije budu usta, sve masno. Ja to ne mogu. 3-4, ali tako to mora biti u Bosni. Ajde. Jesmo mi u Bosni. Za ovaj video jesmo. Ovo je jedini od mesa. E, ovo je domaći burek, tako se to i radi. Je li inače burek kao s mesom skuplje od sira, je, ili da? Da, logično. Onda bi rekao ovo je ili najjeftiniji ili srednji. Ovo je, ne, to mora biti ovakav. Valjer je ovaj prikaz životelja burek s mesom. Meni nije, ali nije bi baš prišao. Prvi put i zadnji, ja bih. Uvijek ideš u Sarajevo, ovakav bi burek je. Ja ću uvijek odabrat sir prije. Ovo je baš jako loša. Baš jako. Meni isto jako loša. No. To je još gore. Baš je loša, baš jako. Ovo mi je toliko. Ja ću pojest ovo meksičko do kraja. Ja neću ništa, ali gadlo ti. Ovo bi bilo. Ja ću isto malo meksičko, veš? Najjeftiniji je ovaj. Moj razlog, ne zato je najfinije, ali najjeftiniji samo zato jer gle količinu, znači dobiješ ga najmanje i zbog toga mora, znači mislim da košta neki 5-6 kuna. Ovaj tu nije fin, ali mislim da je srednje skup zato jer ima puno i onda automatski mora više koštati. Ovaj tu samo zato je neki homemade, tako nešto. To je čuo od mene. Znači ovaj tu je nekih 8-9, a ovaj bi mogao biti 12. Definitivno najbolji ukusom, a najjeftiniji zbog količine koju dobiješ i 7 kuna recimo. Koliko plastično od 1 do 10, znači baš izgleda fake. Da. Kužiš, baš izgleda fake, tako da srednje zbog količine. E, a ovaj ovdje, homemade domaće burek u Bosni ovako mora izgledati, tako da ovo je najskuplji. Siguran sam, daj mi ruku u vatru. To, okej, uglavnom, ovaj bi bio najfiniji stvarno, da ga je bilo više, bio bi najskuplji 100%. Pojedi malo, slobodno. Neću, hladni sam. Aha. Meksička pita je 6,5, ovo je 9 i ovo je 12. Ja bih rekao nekih 7-7,5, rekao bih da je ovo isto nekih 11 kuna, 10,90. A ova ovdje je 22 kune i 90 lipa. Nije 100%. Ja ću reći da ovo je najmanji 8 kuna, ovo je tu je 10,5 točno, 100%. I ovo je tu je 14, maks. A imao si svoje da pokazuješ? Nisam. 4 kune. Znači jedan bod za mene. 4 kune meksička, dakle ova najmanja. A fina je, a jeftina, tako da bod za pikretan bio najbliži. Ja sam rekao točno 9. Znači ovo je 9 kuna srednje, a on je rekao 9. Ovo smo svi fulali, ali mislim da brzo bilo. Ja sam bio najbliže. Rekao sam 22 kune 90, a ovo je... To dođeš kad si printao, kad nema svoje mišljenje.
A ovaj burek sam rekao, koliko sam rekao, 23 sam rekao. Ne, 22.90, a ti si rekao da je 23. Za 10 lipa sam fulo cijenu, tako da molim lijepo. A si dalje zgubio, sam ja dva pogodio ti jedno. A istina, ali Brut zapravo najveći pogodio. Ja sam. Zato se nije izborio za svoj mišljenje. Gotov je video. To bilo to, vidimo se u sljedećeg videa, nadam se svi da stavite jedan veliki like, pišite komentare, najdraži dio. Prepatite se na Jumbus. Ako dođemo do milijun, idemo na mjesec možda. A može Mars? Ne, na mjesec. A rekli smo i ja Mars. Ja hoću na mjesec, znači. Onda mjesec. I nova epizoda je izašla, to jest tako da u deskripciji imate za pogledat. Ja sam najdraži burek, ne volim bureke. Ja jesam na ovom bureke, tako da isto. Nija, ali kao ima jedna pekara u Hrvatskoj koja je vrlo poznata po tim finim stvarima. Ali pišite u komentare koji je vama najdraži burek. Vidimo se sljedećeg videa, čao! Bog! Aje! Ekipo, ovdje imate subscribe na Jumbus. Ovdje imate najnovi video. I ovdje imate video koji vam ja poručam. Ajde, bok!